je najbolji. Sunce kako to on piče, gledajte. A kako je on sladak? Oda! Dobro je, bravo, ništa. Kva svaka ti čas. Petri, sad. Ne, to, meni je teško, baš. Zato je sam možda malo krupniji nego što bi te... Ajde, regni, malo Idem, ajde, evo, gasim, idem, ajde. Stop.